O, Lalo, već noćima sanjam isti san. Šta se u njemu dešava? Sanjam kako plešem sa jednim momkom. Visokim, nežnim, kao da je svaki naš dodir prosto čaroban. Ali, to je samo san. Samo san? Izvini, nisam želao da te uplašim. Želao sam da priđem, da se uverim da ti... Da? Da si ti tako i traži. Ja te volim, znam to odavno, u snu i javljaš mi se stalno. Ja te volim i tvoju boju glasa, kosu na vetru što se talasa. Ja te volim jer ti si ta. Ja te volim i tvoju moju glasa, kad prođeš tog divnog stasa i kosu na vetru što se talasa. Ja te volim jer ti si ta. Znači za vas jedna mjuzikola i jedna komedica, al da? Znači za vas jedna mjuzikola i jedna komedica, da? Sa ekstra kečupom. Aha, važi. I ne zaboravite da je najbolja pizza u gradu u pici iz filma. Naša najnovija akcija je igračkica uz mini picu, specijalno dizajnirana za najmlađe. Koliko puta treba da ti kažem da ne uzimaš porudžbenu dok traje predstava? Prinče! Prinče, ti se opet preterano uživala. Izvin. Ne, sviđa mi se. Evo, sad mi zove princ. A ja ću tebe, princeza. Ja, izgubit ću glas ako još jednom otpevam ovo. Da nisi možda razmišljao da je to od nespavanja i pušanja 5 paklica dnevno? Princezo, jednom se živi. Ako se ne živiš sad, ludovaćeš u 40. Nemam ništa protiv življenja punim plućima, samo hoću da ti kažem da naš filmski poljubac jedna klizanju pepeljare. A siguran sam da si kao devojčica sanjala da poljubiš. Trebalo bi da budeš zahvalna. Prinče, da li se i tebi ili to samo ja? Šta? Ma ništa, glupo je. Princeze možda jesu lepe, ali nisu baš bistre. Imaš ti neki cilj ovako u životu? Ne znam, realno sume da bude dosadno. Ti? Pučina, vetar, more... Kakav muški kliše, želja za nepreglednom slobodom. Ne razumeš ti to, samo da pobegnemo odavde. Dođite u picu iz filma gde konobari postaju glumci koji svaki dan izvode predstavice drugog filmskog žanra. Ponedeljkom komedija, utorkom musical, sredom horror, četvrtkom crtani film, petkom western, romantični spektakl. Najbolju picu gde ukusi su žanrovi, stvaraju se vaši omiljeni filmovi. Pizza iz filma! Ukoliko se stvari uskoro ne improvuju, neki od vas će ostati bez biznisa. Hajde, dobri, loši... Izli? Bang! Malo vesternike. Hvala. Hvala.
Da si sad vidim. Ja sam mislio samo da se ja svaki put uživim u ovom. Mislio sam da si mrtva. I ja sam. Ali samo da gledam u tebe. Ne mogu da verujem. Ova pizzerija je prastara kao i scenarij za predstavu. Sjećam se da sam obožavao da dolazim kad sam bio klinac. Šefica je malo uništila ovu renoviranu. Izgleda nije sve uništila. Hvala ti. Zbog čega? Što si me oživeo. Jer u bajkama poljubac prave ljubavi jedino može da oživi. Moram da idem. Čeka me brat. Vidi, molim te, šta sam našao. Jooo, kakav si kraj, gde si našao? Znaš gde smo to? Gde? Na moru. Kaži, more. Tvoja najveća ljubav iz detinjstva. Kako bi reagovao kad bi ti rekao da sam ti našao posao na prekookeanskom brodu da pevaš i sviraš? Pa šta je? Znaš kad ideš? Kad? Preko sutra. A ne, zezaj. E, ozbiljno, šta? More i brod, tvoje dve najveće ljubavi. Sam kralj ili nisam? Preko sutra. Princezita! Siguran sam da smo utripovali danas. Nemoguće da nam se to desi. Molim, ali ovo nije prvi put. Zar ti svaki put nije baš kao u filmu? Ne. Mi nismo kauboj. Ja nisam princ, nisi ni ti princeza. Namerno si to uradila. Ali evo sad gledam u tebe. Zašto se sad ništa ne dešava? Stvarno ne znam. Možda je to samo dok traje predstava. Znaš kad sam ti pre neki dan rekao da sanjam more i brod od kad sam klinac? I znam šta misliš o tome i verovatno si u pravu. Znaš, nekada težimo za stvarima koje su nam daleko. U stvari, ono što je tu nam je sasvim dovoljno za sreću. E, ali ja sam dobio sad nevjerojatnu priliku. Posao i snova, plus odličnu platu. Kako nemaš i ti tako neku svoju fantaziju? Nešto što si od uvijek želela? Ja te volim, znam to davno u snu. Javljaš mi se stalno. Zar nije dovoljna fantazija ovo što nam se dešava? A, razumeš ti to, vjerojatno to je ta muška stvar beželjna od ovoga. Lepo, jako mi je drago zbog tebe. Ja pokušavam da ostvarim svoj san, a ti sve proživljaš kroz te tvoje scenice. Hoćeš li otići već jednom? O čemu mi još te pričamo? Pa da bi se samo poljubila sa mnom. Ti si u programu bacila celu scenu iz pepeljubija. Dobro jutro. E, Prinče, danas ti je posljednji dan. Otkud znate za taj nadimak? Da, sutra isplovljavam. Šteta. Već godinama gledam parove i parove animatora kako pred predstavu jedu moju picu misleći da je čarobna kao Majliju. Međutim, oni ne znaju da samo u sastave prave ljubavi ona može da postane čarobna i samo tako mogu da uđu na film. Prave ljubavi? Ja nikad ne bih bio sa princezom. Potpuno izgubljena. Dobro jutro! Lupus in fabula. O, latinski. Pa nisi ga samo ti imao u školi. Uno hirundo non facit ver. Alea iacta est. Men sana in corpore sano. Veni vidi vici. Labor omnia vincit. Amor omnia vincit. Stvarno? Da. Ti verovatno nemaš pojma šta to znači. Naravno da znam. U vinu je istina. Pa vidjet ćemo da li će vino večeras da glumi sa tobom. Dobroveče i dobrodošli.
Hajde da kao i svake subote zajedno ostvarimo još jedan romantičan film. Viktor želi da vidi Rosalindu. Ali javaj, ona se sutra udaše. A posle takve ljubavi bilo bi šteta ne pustiti ih da barem kažu s Bogom. Zašto baš sada kada je ona potpuno srećna i zaljubljena? A čudni su putevi ljubavne žari. Dođite brzo, ali zareći se morate da nećete nikada više. Rosalinda! Rosalinda! Ja znam da vi ste tu. Izgleda ostadok potpuno sam. Viktore, da li si to ti? Rosalinda! Moja najsjajnija zvezdo. Viktore, svinjo jedna! Rosalinda! Viktore, sebični narcisoidni egoisto! Rosalinda, da nisi možda htjela reći da si me čekala sve ovo vreme? Viktore, uzaludno sam te čekala puni godinu dana. Čeznula za jednim tvojim dodirom, jednim pogledom, ali... ni tračka ljubavi u tebi nema. More. Ne opet. Rosalinda, sad sam shvatio. Ti si moje more. Ti si moj najveći san. Viktore, da li ozbiljan ti si? Rosalinda, svjestan sam da je prekasno, ali možda još uvijek postoji nada. Pobjegni sa mnom, na brod. Na brod? Sutra? Rosalinda, nikad ne videh ovako nešto lepo. U tvojoj duši je moja sloboda. Viktore, ako odem sa tobom zauzet ću ulogu verne pratilje, ti moj život postaćeš. Mislim da treba da naučim da mislim na sebe. Ja ću ostati ovdje sa tobom. Ne, ti treba da ideš i tražiš svoj put, a ja moram da pronađem svoj. Mi se stalno, ja te volim i tvoju boju glasa, kosu na vetru što se talasa, ja te volim jer ti si ta. Ja te volim, znam to odavno, u snu i javljaš mi se stalno. Ja te volim i tvoju boju glasa, kad prođeš tog divnog stasa i kosu na vetru što se talasa. Ja te volim.